podcastom. Danas ćemo igrati, znači, pošto smo rekli prošle put da nam treba dosta minerala, i pošto sam napravio chesterom, i ja sam ga napravio, jak je bio ne znam ja gdje. Majno dijamante, i sad imamo diamond tools i ja i ti, jer ja nisam radio ništa, Ivan. Malo mi laga. Dok ja stojim gore i ne mogu ništa radit, jer je dosadno, nemam šta za radit. Zašto se to povijem? Treba mi moje oruđe dajmo. Oruđije. Bravo, oruđije. A šta da ja napravim? Ja ne znam šta da ja radim. Bude malo to, ja sam sista tako da se živa kad stiš u manju. Da, ali ja snimam, šta će gledat kako ja hodam okolo. Okej, ljudi, stopirat ću... Da, zapravo malo ćemo jahat konje, da vam pokažem kako se to radi, ako neki ne znaju. Vjerujem da svi znate, ali... Svaki svi ima bacili ko te da ne znaju jahat konje, kuć. Ko te naučio? Ja. Zato. Tiho. Ja sam prvi skino prije install. Ajde. Znači, moj konj ima 11 srca. Sad ćemo vidjeti koji ima jump boost. Ako ima jump boost 4, to je najviše. I konj vam je odličan. Ako... Ja sam jedan put iz divljine našeg konja sa 14 srca i jump boost 4. No one cares! Uglavnom, moj konj ima 11 srca i ima jump... Njelu. Da. I ima jump boost... Već sam rekao da je gnjelu. Ako ima 2, evo ja sam sretan. Evo ima 2. Ima tako loš... Jer je iz divljine. U divljinama se teško nađe takav konj. A tupaj! Znaš koliko ih je na meni? Tupaj se do mene, imaš samo tu i strelicu. Pol srca. Imao si cijelo vrijeme tu i strelicu. Pisalo mi je da si se već tupa, pa gledamo što je. Na drugu ruku, možete sjest muli za vrat. I stisnete E. Imam ledera. Nemam leder. I ovdje možete ostavljati stvari, kao koliko hoćete. Imamo što ledera, reci. Nemoj se derat za čep i pričam. Životinja jedna nepristojna. Okej, to možete raditi magarcu. Mula je mješavina magarca i konja, tako da mula može brže više skakat od konja i zato je mulja od ovog magarca i zato je mula bolja. Ako hoćete... Da, malo sam... Da. Ipak ne idem ja u ovo. Ja idem tražiti krave. Trebamo napraviti enchanting table da završimo achievement i da završimo već jednom svojim... Pa mi imamo enchanting table. Da, hoću reći da dođemo na 30 levela enchanting. Trebamo minat. I onda idemo zajedno na dijamante i di. Šta ideš radit ti sad? Idem tražiti krave. Kako? Kad bi ti... Pa nije nam point za 30 level enchant, nego za 15, tako nešto. Ne, nego 30. Ne, nije, jer je... Mislim, glupo mi, ako već budemo skupljali ovo, možemo ga baciti. Ok, ljudi, stopirat ću do video dok dođem tamo na drugi kraj i onda ćemo početi snimat ponovno. Ćao. Evo ljudi, ja sam našao tu već krdo neko, nemam pojma kako su se spawnali, pred malo ih nije bilo. Ok, i sad... Evo, sad imam 16 ledera, bit će. Ok, sad dok Ivan bude to sve poubio i to... Ja idem tražit u daljinu isto krava. Vidimo se kad budem našao krava. Ćao. Ok, ljudi, promjena plana. Naš sam Rewind, išao unutra, puno kopanja i mineshaft. Ja sad krećem... Ma šta? Ok. Ok, kol neću, da berem kol ne, o, Minecraft. Beri ga, šta ne, što si glup? Minecraft je čest, 6 lapis lazulija, 3 gold ingota i enchanted knjiga Fire Aspect 2. Ja ljudi napredujem i to opako s ovim knjigama, sad
Ajma, nisam ti trebao doma vratit ove, sav cobblestone, sad mi treba building block. Sve sam ti vratio. Dok sad sam kopao, sve sam donesu doma. Evo ljudi, 2 steka 41 knjiga, idemo to odmah pretvoriti. 2 steka 41 knjiga, to će biti jedno... 2 steka 41 knjiga, 6, 7, 4... Možda ću stići napraviti. Jedno 20 bookshelf, da, stičiš, da. Jer radim na 2, mislim, to je dovoljno za 30 level, više mi treba. Ko napravi onaj paralizirani enchanting, koji je moj onaj. Ali onaj legendarno. Znači, pola ga je falilo. Ja, i 30. level. Iron, don't mind if I do. The mind if I do. I, 41. 41 bookshelf. 52, 53, 55. Evo ga. Napravio sam 56 bookshelfova i ostala mi jedna knjiga. Zašto si ti bio na kreativu, opet? Čekaj, što bi pisalo da sam bio na kreativu retardiran. Okej, ljudi, nećemo sad odigrati par serija, jer nešto mi se dešava sa serverom očito. Moram vidjeti da li je, u čemu je stvar. Tako da ne znam. A dobro, snimit ćemo, vidjet će biti svaki dan kako i trebaju. Okej, imamo još 3 minute da ga zatvorim, ili? Jaki, 30 level je tu. Ja imam 100 i nešto levela da si našantam Diamond Tools. Kako imaš 100 i nešto levela, molim? Poklalo sam milion kravi, išao sam manjati, nisam ništa trošio od početka osim onih prvih levela i to je to. Imam 102 levela točno. Ali neću našantam bez tebe. A kaj mi ovdje spawner, šta je ovo? Tu je neki spawner. Pa ne, onako kao blok da gori. A nema ga. Okej, ljudi. To je sve za danas. Vidimo se drugi puta do tada. Uživajte. Ćao.